najveća poljoprivredna borba na internetu. Koji je bolji traktor, Rakovica ili IMT? Po čemu su ovi modeli isti, a o čemu se razlikuju? Sad ćemo da vidimo. Pa definitivno ono što je isto, to su motori. DM34/T, DM34/T, 63 konja, 63, znači Raković motor identično, tu nema greške. Pa ni u nastavku nema grešaka, ali ajde da vidimo koje su razlike. IMT 565 za tonu je teži od Rakovice 65, za celih 1000 kg je teži, preciznija je hidraulika, nešto je preciznija hidraulika. Međutim, Rakovica je okretnija, vidite ovo, vidite razliku, odmah se vidi, Rakovica, IMT. Znači, odavde se vidi da je ovaj okretniji. Clearance, malo je više. Tako da, mnogo okretniji traktor, ako radite prskanje ili radite setvu pa okrećete na kraju njive, mnogo je lakše s ovim definitivno. Međutim, stižemo do prednosti. Rezervoar 96 litara, rezervoar 60 litara. Duže ćete raditi s IMT-om definitivno. Veća težina podrazumeva i bolje dizanje tereta, tako da i tu je prednost IMT-u. Međutim, Rakovica, evo, Rakovica bolje ore. Verovali ili ne, bolje ore. Definitivno, bez obzira što je lakši za tonu, raspored težina je bolji, tako da vidite, nije u pravcu zadnje osovine, nego malo izvučen unazad, težište je malo bolje urađeno, tako da oranje ovdje ide. Ergonomija u kabini, mrtva trka, ovo je sad Rakovica, a evo vam ga i IMT 565. Odmah u startu da kažem da je kabina, kako da kažem, zatvorenija nego recimo kod mene na IMT 542 ili na nekim ostalim manjim IMT-ovima, ali još uvijek ima otvora. Evo vidite tu nije skroz zatvorena kabina, tu možda ima najviše otvora, ali ja mislim ako neko baš to hoće, može bez većih problema sve da zatvori. Inače ima tapacinu, to mi se dopada, čisto da se smanji taj toplotni udar kad udari sunce, da ne tuče baš u glavu kao što mene tuče u IMT-u 542. Tako da, sedište onako mehaničko, kako da kažem, na opruge. Mnogo, ajde sad uporedim, mnogo udobnije, jel? Ok, već je traktor svakako, ali mnogo je udobniji, pregledniji i veći i nekako, kako da kažem, ozbiljniji traktor sigurno od IMT 542. Sad ja upoređujem moje i ovaj traktor. Tako da mrtva trka, možda blaga prednost za IMT 565 što se tiče kako se mogu dohvatiti komande, a stvarno blaga prednost, ili možda je to meni samo navika, pošto i ja imam IMT 542 u stvari kući, ali možda sam ja navikao na taj neki raspored. Nešto je otvorenija kabina ovdje u Rakovici, nije ni u IMT-u skroz zatvorena, ali zatvorenija je nego ovdje. Tako da mrtva trka, tu ja ne bi dao prednost nikom. Možda IMT-u blaga neprimetna prednost, pošto je ipak taj IMT stariji za 14 godina, tako da ipak onda mu treba dati prednost. Ako su pre 14 godina napravili da bude skoro isti ko ovaj, ili možda čak u nekim momentima čak i bolji, onda blaga prednost, neznatna
za IMT? Imam žestok osjećaj da nisam razriješio dilemu koji je bolji traktor. Možda sam još više rasplamsao ovu raspravu. Ako vi imate još nešto da dodajte, slobodno dodajte u komentarima. Dodajte i svoje neslaganje, svoje slaganje, svoje mišljenje. Još ako imate nešto od ova dva traktora ili oba traktora, tek onda bi volio da nešto napišete. Ništa, već ta dilema se nastavlja.